Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas u ovom videu, malo drugačiji video, jel te, Minecraft epizoda naravno. Dakle, u ovom videu sam napravio neku kuću, zapravo s Mateom sam igrao, tako da nadam se da će vam se ova epizoda svidjeti. Ste like i subscribe, puno bi mi značilo prije svega. I naravno, ako želite još ovakvi videa, slobodno se pretplatite na kanal da vidite još ovakvi videa, naravno. Napišite neke ideje vaše u komentare ako biste htjeli da vidite, šta biste htjeli uopšte da vidite na ovom serveru da radimo. I dakle, uživajte u ostatku ovog videa, a ja neću više da vas smaram. Bibo, koji je kvot dana? I ono kad je radio za Minecraft, nikad nemoj svoje diamantčike. Znam. Kao na kuje. Oj, tako, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 3, 4. Ljudi, ja se stvarno izvinjavam što vas prekidam u ovom dijelu videa, zato što sam primijetio dok sam editovao da mi se glas ne čuje baš najbolje, tako da nadam se da to me neće zamjeriti. Sljedeći video ću se nekako potruditi da to fiksam. Tako da, jednostavno, sad je tako, jednostavno i žao mi je što je tako, što se moj glas ne čuje dovoljno dobro, tako da jebi ga, izvinjavam se zbog toga. Bibo, koji je kvot dana? Živati kao Fortnite. Čak i pobjednik ide u lobby. Bibo, ajde reci bre ti. Bibo. Ne. Šta ja znam, ima loša lobby. Loša. Kad se malo udaš krov i je formisan.
I can see you through my shadow. Jel I ti treba stakla? wanna leave me to Jel ti Kalago. treba stakla? Ma, za sad ne treba. Ja ti pričam samo pešnicu. Sam tamo vidio. Uzet ću ja stakla. Uzmi. Evo sad ću. Aj. Čekaj da pustim staklu. Kula, noć. Kući ti još malo gotovo. Da, pogledaj što napravim. Ako bi proširio, ovdje se jedan blok. Kako meni izgleda? Ne pitaj, molim te da je. Pogledaj Šta? što sam napravio. Čekaj. Ja, kako se to desi? To i mene zanima. Kako se to moglo desiti? Ako me ubiješ, Kako se to moglo desiti? Ja, ako me ubiješ pusti kiks. kako se moglo... Neka hvala. Evo, ja sam za sad ovo izgradio. Ja pomažem mamicu jedan. Dobro. Evo, znači ja nešto moram da uradim. Da mi je šumlja. Izvini slučajno. Nema veze, i slučajno sam ja. Ma, slučajno ja prolazim. Nemoj da opet slučajno odgladniš. Ma neka. Imam ja... Ješću ja hranu. Pa da slučajno ne umreš. O, Neka bolje.
to je to. Da treba više stakla. A u pičku mater, ali ti je ružna kuća. Ovo je lijepa kuća, lijepa. Da nisi radio od Arbora, nisam dao. Opa, GG. Ako hoćeš da ti napravim shield, moraš pitat Bara, nek se on ima irona. Znaš. A gdje se Bananexova kuća, molim te?